zajedno, oni su poruka, smisao, rock'n'roll. Muzika. Da je muzika mnogo veći roditelj od roditelja. Sve je bilo sram i sve je bilo sram, ali mora da postoji i uglavnom postoji neka vrsta angažovanja, da li je to... Rock'n'roll znači po izboru svojih tema jer se ništa čuje. Želim da zvučim kao ljaksi, ovi narodnjaci, to je sve. Kao adrenalina, znači ljudi koji dolaze u studio, u komentalnog tipa. Ljudi koji žele da se spoje umetnost. Služilo na ponos jednom gradu, to jeste jedan...